Gospodine Tošiću, ja sam ovako razgovarao sa Milanom Pejićem pre početka drugog dela prvenstva i on je tada rekao da će Radnički biti najozbiljniji kandidat za prvo mesto. Ovo je poslednja utakmica, Mileta Tomića nema, vi ste mu bili desna ruka tokom ovog prvenstva, pekli se na različitim vatrama i ova pobeda od 4-1 je samo još jedna poruka fudbalskoj Srbiji da se ovde u Pirotu igrao najbolji fudbal, ali nažalost da najbolji nije osvojio prvo mesto. Drago mi je posle ove današnje utakmice da je ovoliki rezultat da sa podignute glave završimo ovo prvenstvo. Da niko ne može da kaže da nismo nešto konkretno uradili. Znači, mi smo uradili sve što je do nas. Koliko smo mogli, toliko smo pobedili. Sve ostalo nije bilo u našim rukama. Današnja utakmica, ja bih rekao, igralo se prvo prvenstvo, igralo veoma dobro. U drugom ste stavili u jednom trenutku. Korektna utakmica, 4 pogotka, moglo je možda još toliko. Pa dobro, da ne budemo sad neskromni, ipak to je fudbal, mora i da se promašuje, da može sve da uđe u gol. Prvo poluvreme, naravno, ali završilo se 3-0, ekipa onda je malo pala, videla je da protivnik ne može tu da baš isparira i onda je bilo očekivano da će malo slabije da uđe u drugo poluvreme, ali smo mi osvežili tu sa nekim novim igračima, mladim snagama našeg kluba i oni su malo podigli taj ritam pri kraju drugog poluvremena. Vama, Miletu Tomiću, svim saradnicima, svim onima koji su učinili Radnički u ovom drugom delu prvenstva, sve čestitke, evo drugim Hvala. Stvarima neka razmišljaju neki drugi. Neka se tim stvarima bave ljudi čiji je to posao. Naš posao je da pokažemo ovde na terenu šta znamo i mislim da je ova utakmica to najbolje pokazala. Hvala lepo. Hvala vama.